Evo moram da se saglasim sa konstatacijom da više niko nikog ne sluša. Ali pored toga što više niko ne sluša, ne slušamo ni sami sebe. Onog trenutka kad smo izgubili kontakt sa drugima, izgubili smo kontakt i sa samim sobom. Živimo u nekim iluzijama, živimo tuđe živote, a zaboravljamo sebe. Ja mislim da sam kroz ovih 6 godina uspeo da vratim sebe sebi, a onda i da svako sebe vrati sebi na taj način što će čuti te stihove, prepoznati sebe u njima, prepoznati svoje živote, svoje emocije, svoje proživljene i preživljene stvari koje su sastavni deo života. Zato se edicija zove Poezija života. Tako da, raduje me. Nije samo da se scrolluje na nastupima, pa bar jedno 10% uvek zna po neku pesmu na pamet i ponavlja za mnom. Tako da je velika pobjeda poezija, velika pobjeda onoga zašto sam živeo posljednjih 6 godina i zašto ću živeti dok budem živeo. Pa mene prvo zanima ko je dostojan i ko je uopšte kompetentan da bude književna kritika. Meni niko. Jedino ko može da kritikuje je narod koji tu poeziju voli ili ne voli. Niko nije kompetentan da sudi o tome šta je dobro. Jednostavno podignete rukav ako ste se naježili dobro i ako niste idete dalje. A ja mislim da život čine jednostavne stvari i kad toliku dubinu izgovoriš sa jednostavnim stvarima, to je za mene majstorstvo, a ne da onaj ko čita ne zna ni koja je reč, ni čemu ona služi, ni šta znači i da se nekim arhaičnim rečima kroje neki stihovi koji čak nisu bliski ni onome koji ih je pisao, a kamoli onim ko čita. Tako da nisam ja opisao od Boga, ali mislim da je Bog kroz jednostavne reči, jednostavne emocije došao do najvećih dubina srži naših duša. Tako da, eto, to je moja konstatacija na to da književna kritika misli da su moje pesme jednostavne. Pa da, zanimljivo je pitanje i hvala što imate ovakva pitanja koja nisu standardno ono kako je počelo. Da, definitivno 90, bilo je 95, sad se smanjilo na 90% da je publika ženska populacija. Možda zato što muškarci nekako, mi smo vaspitavani na Balkanu da se stidimo da pokažemo emocije, da smo slabi ako plačemo, da smo krhki ako nekom izjavimo ljubav i da time gubimo svoju muškost. Ja se ne bih složio s tim, a sve više čak i mladih nekih momaka zavodi poezijom i govori moje stihove da bi fasciniralo svoje ženske polovine. Tako da sve više se povećava broj muškaraca na nastupima, a ljubomore ne treba da ima jer zaista sve ovo što se piše je nekako iskreno, čisto i jasno i služi upravo toj svrsi da svako interpretacijom tih stihova koji su, ponavljam, od Boga, dopre do svojih želja i da ostvari, možda da zavede nekog komu se sviđa. Tako da povećava se taj broj muškaraca, ali definitivno mislim da i dalje žene mogu prve da osete te emocije i da priznaju da smeju da ih osete. Ali, kako ja ne pišem samo ljubavnu poeziju, mislim da mnogim muškarcima i ženama ove pesme služe da nađu utehu za svoje neke možda tragedije, za neke tuge i da vide da nisu sami u tome i da mnogo nas se bori i sa strahovima i sa tugama i susreće u životu sa mnogim preprekama iz kojih treba izaći kao pobednik. Onoga trenutka kad prestanemo da mislimo da je život lep i da se podrazumeva da sve teče onako lepo i bez ikakvih prepreka, onog trenutka kad se pomirimo s tim da život može da naiđe na kamen i na uzbrdicu, mi ćemo lakše prolaziti kroz sve to i
prevazilaziti te prepreke mnogo lakše. Nekad sa osmehom, nekad sa tugom, ali uvek u stihove lakše. Pa moram da kažem, da, saradnja sa Borisom je krenula još pre 3,5 godine i nekako muzika ide uz poeziju, poezija koja se peva ide uz poeziju koja se govori. Koncept je moj, ideja moja, u Borisu sam prepoznao neko ko svojim pesmama može da isprati to na najbolji mogući način. Pored toga ja sarađujem i sa svojim bendom i svako veče nosi neku različitost, kao što trenutak nosi emociju koja ne može da se ponovi. To je rezultat da ljudi dolaze po 20-25 puta na nastupe moje i jednostavno nema istog u onome što je u istim stihovima. Nekad se čuje reč više koja možda znači mnogo više i izmeni pesmu tu u potpunosti. A sve do onog trenutka dok sam spreman da platim onoliko koliko bi zaradio na tom nastupu, ja sam spreman da platim da imam taj nastup uopšte pred publikom koja tako guta sve ono što radim i živi to što ja radim i ja živim ono što radim. Sve je to jedna dobra investicija. Nije bitno da li može da se preživi, bitno je da li može da se živi od onoga što se radi. A ja živim za ono što radim i to je sve dok bude tako će biti. Ja onog trenutka kad počnem da odrađujem nastupe da bih zaradio novce i ja ću prestati se bavim ovim čime se bavim jer nije u šoldima sve. Potvrda svega toga je da već 6 godina kompletna zarada od prodaje knjiga ide humanitarno. Tako da ovo nije ni počeo, ni bio projekat od koga ću ja zarađivati i živeti. Ovo je počelo i bit će do kraja jedan dar od Boga i moja želja da ostavim da ostane iza mene nekim novim mlađim generacijama koje će znati da se čuvaju a luda vremena prave lepote i cenit će lepe reči, a ne neke sleng koje koriste u svakodnevnom životu. Moramo da negujemo ljubav, da negujemo emocije, da plačemo kad nam se plače, da se smejemo i da volimo. Onog trenutka kad izgubimo to, mi smo izgubili naše živote. Pa meni je cinizam, ironija i sve ostalo strano. Ja svoju ironiju ne izgovaram kroz ironiju, nego izgovaram kroz ono kako jeste. Tako da ne moram da menjam formu nečega da bi bila suština jasna. Ja je upravo izgovaram onaka kakva je forma, to jest kakva je suština, moja forma je jednaka suštini. Meni su strani ti cinični i taj način komunikacije. Jednostavno ja odišem iskrenošću, ljubavlju, čistotom, trudim se da živim onako kako pišem, što je naravno nemoguće uvek, ali nek bar pola bude od onoga kako mi je Bog dao da izgovorim, ja sam zadovoljan. Strane su mi te nove, moderne forme i sve što je moderno meni je strano. Vjerojatno sam zalutao u periodu u kom živim, ali mogu ja da vratim te neke uspomene na te lepe periode kada se znalo šta je vaspitanje, šta je poštovanje, šta je ljubav i tako ću uvijek biti i tako vaspitavam i decu, a tako se i ja ponašam. Pa sve pesme, to jest 90% pesama mojih su moje lične, proživljene i vezane za moj život i moje najbliže. Pa krenuo bih od pesme Kaput, pa onda ispred ću čekati ja, kad mi je ćerka polazila u školu, pa ti sina u školu krećeš, kad mi je sin polazio u školu i još mnogo pesama koje su pisane bukvalno u jecajima i sa knedlom u grlu, ali zato i više vrede.
nema, pa ili bar ima malo pesama uz kojih se bar nisam onako, bar nisam zadrhto, a često zaplakao, često plačem i kad ih izgovaram, iako ih izgovaram po 100 puta, probude neke slike u meni koje mi nateraju suze na oči. A potvrda da na nastupima 90% publike zaplače bar na jednu pesmu je to da je reč iskrena. I moje rime nisu pisane da bi se drugima svidele, nego da budu odraz onog trenutka u kome su nastale. Pa tako je bilo i tako će uvijek biti. Zato ja svoje pesme ne brusim, zato ja ne menjam ništa što je od Boga i nemam prava da menjam. 3 minuta, 5 minuta nastaje pesma i više nikad nijedna reč ne bude promenjena. Tako sam obećao na početku i tako će uvijek biti. Pa, pesme koje su pisane, pogotovo u prvoj zbirci Kroz život dušom, su nastale mnogo ranije, u nekim mojim ranijim životnim fazama i zaista je lepo to što ste primetili. Međutim, ja potpisujem svaku reč koju sam napisao i ništa ja tu ne bih menjao, jer to je nastalo u trenutku kad je trebalo da nastane i kad je moralo da nastane. I sve je to moj život. Sazrevanjem ne znači da smo pametniji, jesmo iskusniji, ali drugačiji je pogled na život, drugačiji je pogled na trenutak i ne svaki svoj stih potpisujem, sa radošću ga izgovaram i ponosno stojim čak i iza svoje prve pesme koje sam napisao u 5. razredu osnovne škole. Tako da ni tu ništa ne bih menjao. Naravno da sazrevamo, naravno da to sad zvuči sve možda ima drugačiju težinu, ali mudraci i starci su nešto što koji oni nisu rođeni, oni su to postali kroz život, tako da eto, vajda i ja to s godinama polako razumem i sazrevam. Pa nema tema koje nisam dotakao, teme su univerzalne života, zato se zove poezija života. Mislim da nema segmenta života koji još nisam dotakao ili ga još nisam sam spoznao, pa onda vjerojatno i nemam mogućnosti ja pišem o tome. Ali definitivno poezija života, život, različite teme, a suština ista, živeti ga. A Marko Milošević je onaj baš takav kako i ga dožive ljudi. Neki imaju kapaciteta da ga dožive u punom sjaju, neki nemaju kapaciteta, neki me ne razumeju, neki me podržavaju, neki me osuđuju. Tako da, Mark, sve to zavisi od oka posmatrača. Najbitnije je da oni koji su svaki dan uz tebe, da to oni razumeju, da to oni vole i da ih voliš. A Marko Milošević će uvijek biti onakav kakav jeste i ne postoji projekat poezije života, postoji samo poezija života. Jer ovo nije bio nikad, niti će biti projekat. Ovo je jednostavno nešto što se samo desilo. Hvala na divnom razgovoru, divnim pitanjima i veliki pozdrav za publiku iz Makedonije.